Građani Paraćina danas glasaju na vanrednim lokalnim i vanrednim parlamentarnim izborima na ukupno 55 biračkih mesta. Negde oko 13.30 Kanal M je došao do mesne zajednice 11.Kongres, koja ima možda i najveći broj glasača u celom Paraćinu. Tu se nalaze biračka mesta 17, 18, 19 i 20. O regularnosti biračkog procesa na jednom od njih govori predsednik biračkog odbora, sa kojim ćemo u narednih minut, dva popričati o tome kako teče glasački, odnosno izborni proces u Paraćinu. Za početak, da mi se predstavite vaše ime i prezime i da kažete koji birački odbor predstavljate. Ja sam Goran Stojanović, predstavljam biračko mesto broj 17. Imam ukupno 1167 birača, do sad je glasalo negde oko 320. Kada ste otvorili birališta i kako teče proces u ovoj mesnoj zajednici? Ima li gužve? Primećujem dosta ljudi. Gužve nije bilo jedno vreme, sada je baš počelo. Sve je prošlo u najboljom redu, biralište je otvoreno u 7 sati kao što treba, sad protiče sve bez problema. I još jednom verujem da biste mogli da pozovete sve meštane Paraćina i one koji žive na teritoriji ovog dela grada da izađu i iskoriste svoje biračko pravo. Baš tako, baš ih pozivam, nek iskoriste svoje biračko pravo i pobedi najbolje. Otvoreno je u 7 sati ujutru. I za sad je bez problema, znači prolazi glasanje u stvari. Koliko je njih upisano u birački spisak na vašem biračkom mestu, ili imate neki okvirno broj koliko ljudi glasuje? Imamo tačan broj, u knjigi je upisano za republičke je 48, izvinjam se, a na lokalnom 1050. Biračko mesto je otvoreno tačno u 7 časova ujutru, prvog birača smo imali oko 7:10, bile su neke manje nepravilnosti. Imali smo situaciju gde je morala da interveniše policija zbog jednog birača koji je odbijao da se pomeri, pravio je gužvu, međutim to je rešeno bez ikakvih problema. Imamo upisanih 844 birača na lokalu, 845 na republici. Do 13 časova izašlo je 214 birača. Mi se nadamo da će veći broj da izađe do zatvaranja biračkih mesta. Imamo nekolicinu prijavljenih birača za glasanje van biračkog mesta. Meštani mesne zajednice 11.Kongres u ovim trenucima obavljaju svoju građansku dužnost i glasaju na ukupno 4 biračka mesta u ovoj mesnoj zajednici. Primetili smo i malo veću gužvu negde između 13.30 i 14. I na kraju krajeva odradili smo i jednu manju anketu i pitali smo ih zašto je važno da glasaju na vanrednim lokalnim i parlamentarnim izborima. Pa da bi mogli nešto više da dobiju. Pa sad, bez obzira ko pobedi, ko je bolji, taj će pobediti, ali sigurno će možda nešto biti bolje. Pa da vam bude bolje. Svako ima svoje pravo da izađe sad. Ja ne mogu nekog da teram ako neće, neće gotovo. A zašto je dobro da izađu na izbore? Pa zbog budućnosti, zbog svega. Zbog svoje dobrobiti. Sve protiče u najboljem redu. Biračko mesto je otvoreno u 7 časova ujutru. Biračko mesto broj 20 ima upisanih 971 birača, a do sada je glasalo oko 220 birača. Podsećamo vas da su birališta otvorena do 20 časova, a mi vam preporučujemo da izađete i da glasate i iskoristite vaše biračko pravo.